dragi moji gledalci, evo nas u mojoj emisiji Vizionarsko vreme sa Marinom Tomašević. Dragi moji verni pratioci, čitam vaše komentare, drago mi je, hvala vam puno na pozdravima, pa čak i deseti Marina. Evo, pre svega ovoga, prvo da kažem gde se nalazim, nalazim se u hotelu Karni Slavije Luks i pritom da pozdravimo na prvo mesto direktore, upravnike, šef recepcije, njegove zamjenike i ostale, da kažemo, recepcionare, šefove i razrede. I, kažemo, obezbeđenje i svi ovde, da kažemo, konobari dragi koji su sa nama u restoranu Panorama, kao što vidite i što znate, i dole na Piano Bar. A i ovim putem da kažem da sam ja u Staroj Slaviji, pa shvatam moja neka energija već svih ovih godina je tu gde jeste. Dragi moji, ovako. Sa današnjim datumom, 28. januarom, prvo da kažem sa zakašnjenjem, jedan dan da čestitam svima Svetog Savu juče koji je bio, i vi koji ga slavite, i vi koji, što se kaže, mi svi koji verujemo njega i koji se molimo njemu, mi hrišćani, mi imamo nagle promene, da kažemo već ukoliko od sutra, da znate. Ja se uključujem na kanal kada znam da je goreće, ali lako ćemo uskakati, ja i moj snimitelj, prvim ovim putem njega prvo puno pozdravljam, jesmo dosta tu za vas i da kažemo, izlazimo u susret uvek. Naravno, prošla godina je bila jako turbulentna, ova godina turbulentna na drugačiji način, to morate da znate, i od februara već počinje da kažemo, kako sam i rekao, ja se više neću ponavljati, svi možete da gledate prognozu globalnu koja je rečena za cijelu ovu godinu, neću se stalno ponavljati više kao nekada, imate prve dve, da kažemo, emisije koje su obeležene za 24. godinu, vi koji niste gledali, prešljete ponovo 2-3 puta. Pročitala sam, ne znam da kažem, aj sad na Viberu, pitanja, komentare. Ja ću ovako kazati da mi imamo tešku godinu, pred nama su velike promene, ne samo planetarne koje su nastupile od 21. januara sa Plutonom u znaku Vodolije, i ovim putem pozdravim sve Vodolije, drage moje, i Sunce ušlo znak Vodolije. Ja govorim da mi imamo trajne promene i doživotne promene sa ulaskom Plutona u znaku Vodolije koji donosi promene iz korena, kako u kolektivima raznim, kako u raznim institucijama, tako i u privatnom životu. Ja ću pričati na temu Plutona u znaku Vodolije, to nije ni vreme ni mesto sada da pričamo o tome, ovog trenutka, ali mogu da kažem da Pluton u znaku Vodolije donosi prvo mom znaku, našem znaku, fiksni Vodolije, nagle promene životne iz korena, gde smo se postavili možda pod Plutonom u znaku Jarca, koji je to bio jako dugo, naše zdravlje ili da kažemo život koji smo vodili, ipak je to bila nama dugogodišnja 12. kuća. Ovnovima je bila čista kvadratura kada su ambicije i karijera kad je u pitanju i da kažemo da je mnogi su znaci bili u padu sa Plutonom u znaku Jarca. Mi imamo na nebu danas mjesec u znaku Device, to vama ništa ne znači. To je uranom jedna, da kažemo, servirana tacna. Ali sa mesecem u znaku Magi za 2 dana imamo jako teška 2 dana, da znate, oluje, vetrovi. Ajde, kažemo, i virus 1 koji sam rekla u prethodnoj emisiji, da se virusi i tekako pojačavaju i da će biti sve gore i gore kada je zdravstvena situacija u pitanju, disanje i putevi. Zato moramo da vodimo računa dokle god je Jupiter u znaku Bika, kad pređe u znaku Blizanca, tek tada napada još više pluća, sinuse i naravno disanje puteve. Vodolije koje se izbjegavale intervencije, evo kao ja, na kraju ću morati da reše neke stvari koje su ih mučile. Evo, mene je mučila već, kažem, godinama devijacija, sinusi, pa jednog dana se kaže, moram ja to da rešim. Naravno, sve što više bežimo, idemo u susret raščišćavanju neke stvari gde smo, što se kaže, zalečili, a nismo se izlečili. Sva mesta
okoline Srbije, da kažemo u ovom nekom periodu, pratećem februar i mart, ja sam rekao da je jako teža promjena oscilacije vremenske, mi barem imamo ovde ovakve još jedan period. Od druge polovine februara imamo i teškoće i u vremenskim prognozima, takođe da kažemo plima i osjeka je vazduha na nebu, bit će dosta zagađenje jako, to se može osjetiti. A ovaj pun mesec sa znakom lava za psihogene bolesti nimalo uopšte nije dobar. I ovaj, da kažemo, period, ajde da kažemo, vojske, policije, rada i da kažemo, opet hapšenja masovna i ubistva, samoubistva, psihogene bolesti će harati. Ljudi koji se nisu lečili prošle godine, ove godine će se to i tekako morati postarati za svoje lečenja, to je neminovno. Mars kaže nož, rad se nožem, morate da vodite računa kako seckate u kuhinju u narednom periodu i morate da pazite jel ovo jeste, da kažemo, godina hirurga, godina lekara, godina vojske, godina policajaca i godina, da kažemo, ljudi koji su na raznim funkcijama. Naravno, nekima će ova godina biti majka, nekome maćeha. Mi sa 10. februarom završavamo godinu zeca, ulazimo u godinu zmaja, koja je, da kažemo, izuzetno netaktična godina i godina koja nema ni malo, da kažemo, dobrotu sebi, diplomatije, pa čak i ono što je nama sad preko potrebno, znate. I sve što se dešava sada konkretno u Palestini, imamo naredne 3 dana sa njima tamo teška, tek sa mesecem u vagi, u kvadratu sa Marsom u znaku Jarca, ovo je težak dan gotovo za svih 12 zodijačkih znakova. A to je znači 30. i 31. januar i tako da malo povedite računa, dani su puni konflikta, nerazumevanja, svađa, povreda i u saobraćaju, pa čak i zdravstvena situacija će mnogima biti ugrožena u ovo, da kažemo, 3 dana. Ovo se svađe i moram da kažem da sunce koliko god je u znaku vodolije, u trigonu je sa mesecom u znaku vage, ipak taj mesec je napadnut od strane Marsa i strane Merkura u znaku Jarca. Ja jedva čekam da te Merkur pređe u znak vodolije, da malo rastereti koliko toliko, da kažemo, svi 12 zodijačkih znakova, što je jako bitno i jako važno. Jel, mnogo je to olakšavajuće okolnosti, a dogovor je pregovore. Pluton u znaku vodolije jeste opasan za fiksne znakove u nekim intervalima, kao što je Pluton u Jarcu bio opasan iz samog Jarca, Mika i Devicu. Također će Pluton u znaku vodolije u nekim, da kažemo, godinama donositi problem prvo znaku vodolija, lavu, viku i škorpi i tekako. Za sada prvi ti stepeni ne rade ništa konkretno, sem da kažemo, ajde ti blaži zemljotresi kasnije, ajde kažemo, mi ćemo se uključivati na kanal kad bude i teže, ali ja ne bi se više onoliko angažovala kao prošle godine. A ovim putem pozdravljam puno, da kažemo, Ameriku, Australiju, ljude moje dragi u Kanadi, u Nemačkoj, u Austriji, u Hrvatskoj, Bosni, u Crnoj Gori, u Makedoniji, u Sloveniji, u Mađarskoj, u Rumuniji. I ovim putem vam želim puno uspeha i sreće. Ja ću se opet da kažem u tim zemljama dešavati. Globalno dešavanje će biti jako teško tokom 24. godine. Ovaj aspekt ukazuje na sluh i na vid, to da znate, na problem sa bronhijama, disajni putevi i bit će to, da kažemo, tako. Mi onda ulazimo u taj februar koji je onako težak i sa Marsom u znaku vodolije, kvadratu sa Uranom u znaku bika, donosi ogromne preokrete i velike probleme i turbulencije. Globalno je tako i za političare, tako naše vodeće, tako strane i generalno loši su dani. I rekla sam vam da od februara očekujem dosta, da kažemo, burnih dešavanja, ali će se sve to prevazići kao što je bilo i prošle godine, znate sami kakva je godina bila. Mnogi se još nisu oporavili psihički za one godine, 23. ušli se u ovu godinu, nespremno 24. godinu. Nekom je prošle godine bila ok, kao meni, ali ovaj spolni faktori nas uvek mogu, da kažemo, u poslu sapletati i prosto nam poremetiti život, što to nemojte nikada ni da dozvolite. Opet, ovaj period je dobar za ljubav, za flert, za ostvarivanje, ukoliko ste jako dugo sami, nemate emotivnog partnera, ja sam rekla gotovo da sva ove godine neće niko ostati sam.
Zato što je to tako prosto, nemojte više ni ići protiv sebe, ni raditi protiv sebe. Ja moram da kažem da je bilo dosta i Vračara i Gatera u 22. godini zbog južnog čvora, znaku Škorpije, koji je napravio velike emotivne probleme, rasula, krahove, brakorazvodne parnice su krenule i naredni period je, kažem, sa severnim znakom Ovna, južnim znaku Vage, on je obeležio celo godište 87. koje će imati prosperitete, ali će imati i razne turbulencije. Obeležuje generaciju 57. Obeležuje generaciju 65. Znači, ova godina je tim godištima jako bitna i ključna. Takođe, 78. i 9. Takođe, 89. 90. 91. Eto, te generacije će imati ključno ovu godinu 24. Što se tiče sadašnjih nekih dešavanja, imamo jednu tešku Veneru u znaku Jarca, osim ako imamo mi u natalu Veneru u znaku Jarca i Marsa kao što imam ja u znaku Jarca. Osjetit ćemo energiju. Vodolije koji imaju Mars u Jarcu neću osjetiti tu 12. kuću, pa da obilaze lekare, pa da se izolovani, pa da malo ne kao neki monaški život žive. Mars u Jarcu je Feniks, jeste sada, da kažemo, napadnuta kičma, zglobovi, zato što Mars on ipak vlada u znaku Jarca, Kostobolja. Što se tiče, mnogi su me pitali hoće li biti rata. Znate šta, ja sam rekao u prvoj emisiji i držite se toga. Ono što kažem neću više sa dva puta ponavljati. Mi imamo ovu godinu globalno jako tešku. Mnogo će se pravilo voditi ove godine sa Plutonom u Vodoliji. Priprema je da kažemo da će mladi ljudi morati ponovo da kreću u vojsku i mnogo će zbivanja biti globalno u svetu, a pogotovo u Americi. I radit će se na tome da se ovaj rat zaustavi kako tako, jer sve ovo okrenuto protiv Izraela u narednih, da kažemo, 6 meseci. Isto tako, ovo je loš period i za Ukrajinu, naravno i za predsjednika Ukrajine, koji ne može prosperirati sa tim ratom ili ponašanjem, da kažemo, vodeći u ovoj godini 24. Tako da se velike to promene u ovoj godini, također se promene velike na Kosovu. A što se tiče bunta i svega onoga što smo pričali, prethodne godine smo to doživjeli, to imamo i ove godine aktivno. Imat ćemo čak i buntovnu decu, deca su nam jako napadnuta u 24. godini kao u 23. i 22. godini. Pogotovo mlađa deca koje već svaki dan gledamo gotovo na društvenim mrežama godište 2007. ili 2008. ili 2005. deca koje se dosta drugiraju, piju, koje odlaze od kuće, koje lutaju, koje ne slušaju čak, da kažemo, ni nastavnike, ni svoje roditelje. Mi imamo, da kažemo, jednu buntovnu generaciju tih, nažalost, deca između 12 godina i 16 godina. Pričala sam o tome u prethodnoj godini, 22. i 23. tako da prosto imamo još jedan period da će se još uvek ponavljati situacije koje su bile i zato molim vas povedite računa. Jer ipak je to generacija rođena pod Uranom u znaku Ribe, sad je Saturn tu, Saturn ide preko Urana njihovog natalne pozicije, dok Neptun ne pređe u Ovna, ta generacija je dosta problematična. Kao što ste mi rekli pred kraj godine da će se mladi dosta pijati, drogirati, ludovati, kao što vidite, to se tako i dešava, a imamo, da kažemo, i nestanak dece i razne turbulencije, da kažemo, u 24. godini. Ovaj period je jako težak za mora, za reke, zato pojete računa kada negde želite sada, da kažem, da se odmorite u neke toplije krajeve, dobro vodite računa kad je Egipat u pitanju, Tunis kad je u pitanju i ovdje kažemo deo Meksika, zato ovaj opreznost dušu dalo. Druga polovina, da kažemo, februar je teška tamo prema Čačku, prema Zlatiboru, prema Užicu, prema Negotinu, prema Zrenjaninu i zato putevi će biti ipak u problematici, to da znate. Marsa znaku Vodolije je psihogeno, će harati, da kažemo, pojačano psihogene bolesti, nepredvidivost Vodolije, buntovne Vodolije koja će tek izlaziti na ulicu. To se snađe, to se tuče, to se obračuni i kolektivni, da kažemo, problemi.
u raznim institucijama, bilo čime da se konkretno bavite. Jer ja na ovom kanalu imam dosta, da kažemo, javnih ličnosti, imam, da kažemo, raznih ofela, a imam, pa da kažemo, zalutale čak i moje kolege, koje su tu, nismo kolege, ali ja ću ih tako nazvati iz kulture, jer svi smo mi različiti, ja sam ipak vizionar, a oni rade svoj posao na neki svoj specifičan, da kažemo, način. Naravno da se pripremamo za apokalipsu u aprilu mesecu, koja će biti jako teška, tu između 8. i 9. u znaku je Ovna, i naravno će i Ovna imati jednu jako veliku životnu promjenu, negde će im biti lošija situacija u ovoj godini, a negde i dobra. Turbulencije su burne, zapravo turbulencije su kada je emotivna situacija u pitanju, a sada će više Ovna se bave karijerom, ambicijama, poslom. Naravno, s tim prelazi u 11. kuću sa Suncem u znaku Vodolije, posle će biti tu Venera, pa će tu biti Merkur, Mars, tako da će mnogi Ovnovi uznapredovati, ali i raščišćavati mnogi stvari u kolektivu, u zavisnosti čime se bave. Ovo treba sada da vodi računa na koncentraciju, na financije i, da kažemo, u saobraćaju, to je nemirno. Takođe, ovo važi i za Vodoliju, bikove, rakove, lavove i škorpije u narednih, da kažemo, 2 meseca, ponegde do kraja marta, moramo biti obazrivi, jer prosto takav je period za naš, da kažemo, naše znakove. Dragi moji, upalni procesi su za sada, da kažemo, najminovni i povedite računa šta kupujete u radnjama, prodavnicama. Dobro, obratite pažnju na istek roka, zavisno se šta kupujete da jedete, zato što će tu isto biti jako veliki problema. Vodit će se nova pravila i tako da ova godina donosi jako nepredvidiva dešavanja. Plutonov Vodolije je tu da ne trpi mnoge stvari, nema takta. Tako da Vodolije donosi velike životne promene, znate. I tako globalno i u svetu, što bih rekli, danas sam crvena, sutra sam zelena. Zato što to je nepredvidivost u Vodoliji, da su mnoge Vodolije razvesti brakove, kupiti konačno nekretninu, rešiti stambeno pitanje i operisati konačno nešto što se izbjegavale, očistiti sve oko sebe, jer Vodolija imaće, da kažemo, ad hoc situacije, super odlične, ali i, da kažemo, super loše. Zašto? Zato što ipak je Pluton u prvoj kući. Pluton u prvoj kući nije bio dobar nekada ni za jarčeve, naravno i oni su prošli jedan, da kažemo, životni pakov, tako bik i tako devica. I logično je da će fiksni znaci povremeno imati problema, ali za sada, da kažemo, iskušenja će imati januarske Vodolije, februarske će malo kasnije imati, mada se ovo osjeća globalno, da kažem, za sve Vodolije. Znači, sad januarske Vodolije, što imaju sunce na 0 stepeni ili 1 stepen ili 5 stepeni, odstupajuće mogu da osete sada nagle promene, a februarske Vodolije će osetiti već tokom marta, aprila i mnogo kasnije. Opet kažem, sve što jače sunce vama i kada dođe Pluton na taj stepen, on radi svoju priču. Mada, to i nije toliko tačno, koliko imamo meseca u znaku Vodolije, Merkur u znaku Vodolije, Veneru, Marsa, znači morate da obratite pažnju bilo koji da se znak, to, zato što mnogo riba ima planetu u znaku Vodolije, mnogo ovnova takođe ima, mnogo jarčeva takođe ima planetu u znaku Vodolije, i zato ako znate da vam je mesec položaj, znači Pluton će uvek ići preko vašeg meseca, vašeg osjećanja, vaše duše, ili vaših, da kažemo, najbližih, pogotovo, da kažemo, ženskog roda, majke, sestre, rođake, sestara, i to je ono da znate, ali o tome ćemo tek da pričamo. Sad ću ovako globalno kazati, ovnovi imaju razigranu energiju u februaru, februar je jako dobar za sve ovnove i ovnovice, finansije se kud i kamo popravljaju, ovnovi su imali jako velike rashode, tako da će Mars i Vodolije rasteretiti i tekako, da kažemo, ovnove. Ipak je to Mars tranzitan 11. kućom, polje prijatelja, a i mnogi ovnovi će ući u vezu sa osobom koju već znaju ili poznaju ili preko posla ili, da kažemo, na jedan čudan način, ali ovnovi će uznapredovati u narednih meseci i po dana i to mi se sviđa, ali oprezu saobraću jer pun mesec u znaku Lava, koji gde želite da se otvorite kao roditelj, da želite da uđete u emotivnu vezu, to je ipak prirodno peta kuća seksualnosti i kreativnosti. Mars ipak tu i dalje u znaku Jarca do 25. februara. On još uvek negde, ne kažem da koči, ali oprezno i na tom emotivnom planu. Srećno!
Bikovi imaju, da kažemo, odličan period sada i sve imate tu do 25. da kažemo ovaj februara. Iskoristite maksimalno, kasnije bit će malo i taborenje i zastaje u financijama, o tome ćemo pričati. Ali period koji je pred vama je veoma dinamičan i mnogo bolji nego što je bio zaista u krajem prošle godine ili da kažemo tokom prošle godine. Jupiter u znaku vašem bika, on zna da napravi problem, u nekim intervalima će praviti itekako problem. Recimo za vas je, da kažemo, malo težak datum, 1. 2. 3. februar, čisto malo obratite pažnju, pošto kad uđe mesec u znaku Škorpije, malo će biti otežanja za fiksne znakove, ne samo za vas, ovo važi i za lavove i vodolije, naravno i Škorpije, a takođe i za vas. Mikovi koji su sami gotovo da ulaze u neku simpatičnu priču, financije se itekako popravljaju i srećno vam bilo. Ali bit će i raskod, ali bože moj, to je sve život. Srećno. Blizanci sa ovim punim mesecom u znaku lava, opet da kažem, osjećaju jednu potrebu za ulazak u neku vezu, za jačom komunikacijom, vraćanje u prošlost i sad neki blizanci se mogu vratiti, da kažemo, na posao u smislu bivšeg nekog posla i očekivati nešto što je Merkur u znaku Jarca ipak nekim blizancima došao glave, a Merkur vodolije itekako blizance pokreće, jer ipak je to vama trigon i Pluton sada koji je ušao znak vodolije, još uvek ga ne možete osetiti, nije u punoj snazi. On sve što više bude bio puno iznati, on će itekako vama dati boljitak. Opet mogu da kažem da bliznici imaju dinamičan februar mesec, koji se sami ulaze u neku simpatičnu priču, romantika, ali bliznici koji su bolesni, molim vas, povedite računa. Zdravstvena situacija nekim bliznicima će malo biti otežana tokom februara meseca. Srećno! Dragi moji rakovi, puno izazova, Venera u znaku Jarca, u partnerskim odnosima, neki rakovi se sada mogu i zaljubiti, u pogrešnu osobu i idealizovati neke stvari. Pazite što radite, da glavu ne izgubite. Što se finansije tiče, kud i kamo se popravljaju, vama je februar beričetan mesec. Na što bih ja sada vama mogla da kažem da obratite pažnju, a to je u saobraćaju i na prehlade u ovih mesec dana. Ovo sve ostalo, da kažem, ide nekim svojim tokom. I srećno vam bilo. Dragi moji lavovi, puni mesec u vašem znaku, malo više napetosti, malo više lošeg sna, malo više, da kažemo, nervoze, sunca znaku vodolije, u prirodnim vaše partnerske odnose, ne samo s vašim partnerom, nego poslednjim partnerima, saradnjom, bit će malo otežana, ali februar je pun dinamike. Sva Mars u znaku vodolije nekim lavovima će smetati. Sedma kuća, opozicija na 180 stepeni, to je napetost, nervoza, opet da kažemo brzoplatni potezi, svađe, ali ne važe za sve lavove, pošto moramo izvlačiti generacije. Pa, lavi koji su sada, da kažemo, bolesni, koji su po terapijom, to su stariji, mislim se starije vas, ipak povedite računa. Opozicija nije toliko opasna. Ona ume da donese teret, ume da donese brigu i glavobolju, ali ja znam da ume da donese srećne okolnosti, pa mnogi lavovi neće biti sami koji su slobodni. Srećno vam bilo i finansije se popravljaju kud i kamo u drugoj polovini februara meseca. Drage moje device, pun mesec u 12. kući, malo ste napete, malo više da kažemo. Ovaj period u februaru vam donosi uspehe, dobre rezultate, mesec je danas u vašem znaku i sutra. Mesec i Venera imaju lep trigon, mesec i Jupiter imaju lep trigon, znači to znači da mesečno i vi koji imate mesece u devici, počnete i mesečni, vama sada da kažemo, horoskop, imat ćete dosta uspeha i dosta dobrih rezultata tokom celog februara meseca. Device koje su same mogu da uđu u nešto što kasnije, zbog vaše neke brzopletosti, možete izgubiti tu vezu, vi koji ste sami, zato povedite računa. Srećno! Što se tiče vaga, vage s ovim sekstilom punim mesecem, vage sada žele da se druže, da izlaze, vage još uvek hoće Merkur u znaku Jarca i Venera, ali Pluton vodolije ih polako rasterećuje. Tako da će, drage moje vage, sa Marsom u znaku vodolije
u februaru se blistati i mnogi biti uznapređeni, uspešni u svojoj karijeri i mnogi će promeniti mesto boravka i sredine. Ovo važi 50-50, a vage će popraviti finansijsko stanje 5. i 10. februar. Drugi i treći pripazite malo na rashode, a vage će zaista koje su same ući i tekako jednu ludu i nezaboravnu priču. Srećno vam bilo! Na što bi vage trebalo da obrate pažnju? Samo na kičmu i na zglobove u ovom mesecu. Srećno! Dragi moji škorpioni, što se tiče punog meseca u lavu, stvaraju napetost, nervoze, ovo sve vodoli, malo napetije oko para, stegnutost, ali mnogo bolja priča u drugoj polovini februara i meni se to sviđa. Srećno vam bilo, vi koji ste slobodni možete ući u neku švalersku priču i pazite što radite. Škorpioni sad mogu biti, možete sada biti izolo prehlade, znači pazite se virusa, disanje putevi, i malo da kažemo vid u ovom narednom periodu. Srećno! Dragi moji srećovi, pred vama je odličan period, da, u drugoj polovini, da kažemo, februara, pun mesta u lavu vama nije smetao nikako, ali je dao neku euforiju, neku čudnu energiju, zato nemojte puno da se zalećete, jer će mar biti jako težak vama, vašem zodijačkom znaku, tako ribama, tako devicama i tako srećevima vama. Povedite računa oko potrošnje financija, bolji posao sada kreće, bolja energija vam kreće, ljubavna situacija za slobodne srećove, gotovo tu je izazov, srećno vam bilo. Strelac mora da vodi računa u saobraćaju tokom ovih meseci i po dana. Srećno. Jarčevi. Jarčevi imaju prejaku energiju, da je negde ću, neće moći da to dobro kanališu, pa preporučujem se tokom februara meseca da se ne kačete, da se ne sjeđate dok ne pređe Marsa znakom Vodolije, to je prirodna vaša druga kuća, polje finansijskih sredstava. Pluton i Sunce su tu da daju, Venera je tu da da, Mars je tu da oduzima financije. Nakon će neki jarčevi vidite kako uspeti u narednom periodu. Naravno, napetost je naglašena s Marsom u znaku Jarca, kanališete energiju. Jarčevi koji se bave sportom, koji su lekari, koji su, da kažemo, nekim određenim funkcijama, malo će biti brzopleti u komunikaciji, u pisanju, zato povedite računa jer to sledi problem, jer Merkur je ipak u vašem znaku. Jarčevi koji su slobodni mogu ući u nešto što nije obećavajuće baš toliko srećno. Drage moje vodolije, drage moje vodolice, ovako, što se tiče našeg znaka i našeg sazvežja, evo ušlo je, da kažemo, Sunce u naše sazvežje, ušlo je Pluton u naše sazvežje, koje daje nama i obećava jednu bolju energiju. Mi ćemo mnoge stvari da raščistimo u narednih meseci i po dana, februarski vodolije će mnogo uznapredovati, mnogo bolji solar dobijaju, nije ni ovaj loš dio koji je februarski bio sa Venerom u znaku riba, Mars je do duše bio u blizancima, jako dugo, pa je obuhvatio 7 zodijačkih znakova, takođe i vodolije, izlaze iz tog jednog tereta i prozimaju, da kažemo, Marsa u znaku Jarca. Vodolije će mnogo raditi i uspeha će imati i te kakvih. Naravno, bit će vodolije koji neće imati uspeha u ovoj godini, barem ne do maja meseca, ali ćemo i o tome pričati, da kažemo, kroz sledeće emisije. Ima 50-50, vodolije neke starije morate kako da pije sada terapiju, da se pripazi, da ne idete tek sada, da kažemo, baš će biti dosta vetrometina, napeta će biti energija u nekim trenucima, a vodolije će izaći iz jedne depresije, anksioznosti, napetosti, pa čak i samoća. Vodolije će imati razgledan februar mesec, povodom emotivne situacije, sama godina zmaja koja počinje 10. Ona daje i tekako drugu energiju i drugačija dešavanja. Sad možete imati finansijske rashode, finansijske, da kažemo, neke vodolije imaju čak i finansijske sada trenutne probleme. Finansije se kud i kamo poboljšavaju od nekim sad je krenulo sa krajem januara, nekima će početi, da kažemo, sad sa početkom februara. Sunce kroz našu sedmu kuću, da kažem, pardon, ne Sunce, nego pun mesec u lavu, kroz naše sedmo polje je boravilo, da kažemo, obeležilo je naše emocije, partnerske te neke odnose. Ne kažem da se sad sve vodolije ušlo u vezu, ali imaju nekoga u mislima,
Nemojte nikako donositi brzoplete odluke, mada mnoge vodolije sad već u drugoj polovini februara i tekako mogu ući u nešto što može da traje na duže staze. Vodolije zbog Marsa samom jarcu u 12. kući, kako god ako nam je zavisnosti, kako nam je položen, da kažemo, Mars u našoj naturnoj karti, ako ga imamo u jarcu, naravno, ali ipak je to naša 12. kuća bila i ostala, bez obzira što je nekome u 5. kući, nekome u 10. kući kao meni. Opet moramo da pazimo na intervencije, hospitalizacije, lekare, znači opet moramo da se bavimo sobom. A što se tiče finansije sa Venerom u znaku Vodolije, koja pokreće, koja daje energiju, koja vraća elan, i sa Merkurom u znaku Vodolije, i tekako sve Vodolije sa Plutonom koji tu prosperiraju u narednih godina, ne samo da kažemo mesec dana. Vodolije sad pad imuniteta, moraju da povedete računa na to, i to godine će osmice donosi svima nama pad imunskog sistema. Zato povedite računa i moramo svi dizati imunni sistem, jer to je nam je sada preko potrebno. Srećno. Dokle god je Jupiter u znaku bika, ponovit ću još jednom, do maja meseca, dok ne uđe u znak blizanca, Vodolija će ipak imati razne turbulencije, što će Pluton, ipak je Jupiter u znaku bika, i Uran imati kvadraturu s vremena na vreme, ali to nije tako strašno. Nisu to tako stepeni strašni da moraju sada da se protrese. To više malo utiče na jadranske Vodolije koje se rođe među 20. i 25. januara, ali to nije opet tako strašno. Srećno. Drage moje ribe, pred vama je jedan Pluton je moć u 12. kuću, on daje intuiciju, pojačava, on pojačava da su mnoge ribe morati promeniti život iz korena. Pluton iz 11. kuće je otišao, sad je ušao u 12. polje i negde očekuje da se mnoge ribe, da kažemo, produkuje, vrate Bogu, vrate svetinji, i energija koja će, i to kako ću pričati o znaku riba, pošto je, mi smo prošli taj ciklus čišćenja, kao Vodolije sa Plutonom u 12. kući, a ja ću i tekako pričati o ribama koje prolaze kroz nagle promjene sa Plutonom u 12. kući. Moram da kažem da ribe sad imaju uspeha, prosperiteta, neke ribe će sada biti preklađene, morate povesti računa, jer ipak je Pluton utiče na februarske ribe, zato što koje su rođene između 19. i 25. osjećaju sada malaksalost, prehlade razne, i morate samo da povedete račun. Jer Pluton, kako je ušao znak Vodolije 21. opet vi to ne bi toliko jako osjetili da nije Venera u jarcu i Mars. Ovako će to sve rasterećenje doći u drugoj polovini februara, koja je kud i kamo bolja i energičnija. Drage moje ribe, vi koje ste same možete ući u jedan dobar izazov. Jer neki će se vraćati u prošlost, neki će baš ući u jedan izazov. Samo pazite glavu da ne izgubite, jer sledi zaljubljivanje. Finansije se popravljaju u narednom periodu, što sada dosta ribe bila u nekom, da kažemo, stezanju kad su finansije u pitanju, ali ćemo posle pričati o nagradnim igrama u sledećim emisijama. Dragi moji, svi 12 zodijačkih znakova imaju velike promjene, se puni mesecem u lavu, i Plutonom u znaku Plutona u znaku Vodolije. Naravno da više ništa neće biti kao pre, nema više gotovo. Znači ta neka prošlost, forever, finish, forget, zaboravite sve, jer to je nešto što više se ne može ponoviti. Još jedna etapa septembra, meseca povratak Plutona u znaku Jarca, i samo malo da poremeti opet svi ti 12 zodijačkih znakova, ali opet ovaj Pluton u Vodoliji ulazi i više, da kažemo, posle 20 godina ne izlazi. Dragi moji, što se tiče mene, imate moj broj telefona na ekranu. Ja sam s vama, vi ste sa mnom. Živi bili mi meni veseli, svi kao ispovestima želim, da kažemo, napretka i bričeta, jer dolaze burne godine i naredna godina nije baš tako naivna, ali vi ste tu, ja sam tu sa vama, pa negde gledam da ublažim sve ono što vidim. Srećno, do sledećeg uključenja.